Hoću da pitam ministarku Popović. Gospođo Popović, za vas pitanje, da mi objasnite kao laiku koji pojma nema o pravu. Ovde je prošle godine u maju 38.000 građana predalo narodnu inicijativu da se na dnevni red Skupštine stavi tema o trajnoj zabrani eksploatacije litijuma i bora. I sad ja vas pitam šta ja kao građanin koji sam potpisnik te inicijative, šta treba da radim pošto očigledno potpisi koji su predati ne mogu biti nađeni. Gde su potpisi? Pa mi vi recite šta nas 38.000 građana treba da radi da bi to konačno došlo ovde na dnevni red. Pošto sam čuo, a vi me ispravite ako to nije tačno, da po zakonu to je moralo doći prvo na dnevni red nakon konstituisanja ovog saziva. Da li sam u pravu, vi ćete mi to odgovoriti. I ako možete samo da zamolite gospođu Raguš, da li je da nam odgovori, pošto se ne obraćam njoj direktno, da li je tačno da je Tony Blair zajedno sa Rio Tintom ugovarao sastanak Aleksandru Vučiću o projektu Jadar za iskopavanje litijuma u kome stoji da je za potrebe tog rudnika neophodno izvršiti relokaciju stanovništva sa prostora Gornjih Nedeljica? Dakle, da li je tačno da su Tony Blair, Rio Tinto i gospodin Vučić, predsednik, tajno dogovarali u Londonu o tom projektu? Hvala lepo.